Veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video na kanalu. Danas ćemo igrati PUBG Mobile. Da ljudi, danas ćemo igrati PUBG Mobile. Evo ide jedna epizoda PUBG-a na kanalu. Ovo je druga epizoda PUBG-a. Kao što vidite, ostalo nas je 14. Ja ovdje imam neke moje prijatelje, dvojica su još živi, ona je umro, ubili su ga. Sad ja moram da uđem u krug. Moramo vamo da se penjem. Krug brzo ide, tako da... Vama ako se sviđa da igram PUBG, obavezno bacite na like. Moram ovdje. Evo ako se krivim sam s ove strane. Evo ga neki ovdje, ljudi moji. Jovaj, vrate. I ja se plašim. Aha. Daj, vrati, nokao me. Da li me sprdaš, vrati, da me nokao. Čekaj da napišem help. Daj, vrate, ubio nas. A, daj, vrate, čekaj da vidim šta će da se dešava sa partijom. A, daj, vrate, ja sam njega nokao jednog, vrate, nego me drugi izreše to, vrate. Ne može, ovdje su trojica bila. Daj, brate, da li je moguće da me tako izreše to? Daj, nemojte da pišete u komentari, no, brate, dvojice na jednog, ja sam jednoga mnokao, ali sad. Džabe da ga nokuješ kada ovaj drugi može da te reši. Igraju njih trojica i jedan. Fuuu, da li je realno? Evo vam puca. Nako je drugo. Izgleda 3-3, brate. Au.
Oj, podiže se od ovoga. Au, au, pucaju s ove strane. Au, kar, brate. Ne, ovo je M24. Aj, ovo i troje su sos. Kod njih je kruk. Šta će odvrati sad ovi? Vama i puca M24 i sad ne znam šta će da radi. Pametno boći smuk. Au, ho, ho. Nema ovdje šanse. Au, nokao ga, brate, dobro. Kod njih je kruk sad. Nema šanse, iz njega će da nokao sad. Nema šanse. Što? Dobili su oni. Da, brate, ovaj izgleda pao sa litice, da. Pao sa litice, znači oni su dobili i mi smo bili, mislim, mi smo bili četvrti. Da, brate, da ću ja trojicu dobijem. Mogao sam je samo baciti bombu, brate, da umro si. Daj, ljudi, evo, sad ćemo da otvoramo, evo, ovo. A, daj, vrat. Bajde, ovo ćemo da otvorimo. Kako smo dobili. Izvinite, ljudi moji, što je klip, nismo završili chicken dinnerom. Evo, može svaka partija da se dobijem. To ovdje je novi rank top. Ljudi, ako vam se svidjela ova epizoda, obavezno bacite jedan like, share i subscribeujte se ljudi na kanal. Malo nam fali do 150 suba, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada želim veliki, veliki pozdrav i... Ćao!